Dobar dan svima. Poštovani kolege, dragi gosti, deco, roditelji i prijatelji, dobro nam došli na pete dečije jezičke igrarije Kaži na kaži u organizaciji predškolske ustanove Čikajola Zmaj u Smederevskoj Palanci. Naravno da iskoristimo priliku pre svega da pozdravimo naše učesnike, ovu slatku dečicu u prvom redu, njihove roditelje i vaspitače, koji su tačnije i nosioci ove manifestacije. Hvala vam što ste došli, deco. Želimo vam prijatno druženje i naravno, kako bi ga drugačije započeli nego recitalo vaših drugara iz vrtića Peter Pan, grupe pred polazak u školu. Izvolite. Pa reci, deci, reći. Rečimo se tuga leči, rečimo se glupost preči, pametne i mudre reči, ispeci pa reci deci. Rečimo se ljubav kaže, rečimo se zvezde traže, reči lepe, reči nove, reči da se drug dozove, ispeci pa reci deci. Da govori lepe reči, zar je teško biti fin, reći molim i izvini. Kad nekoga uleti da prosti mi, klecite. Vrtave neće pasti, samo da će do vas pasti. Kotulom se sasvet menja. Dobar dan i doviđenja. Reči hvala, izvolite, svakodnevno koristite. Takođe pozdravljamo mnogobrojne i uvažene goste koji su se odazvali na naš poziv. Hvala direktorima i kolegama iz predškolske ustanove Podunavsko-Graničarskog okruga, a i šire. Hvala gospođi Đurđini Mladenović, zamenici predsednika opštine Smederevska Palanka. I naravno, srdečan pozdrav za našeg domaćina i organizatora manifestacije Kaži mi kaži, direktorku predškolske ustanove Čikajola Zmaj, Gordanu Janojlić, koju ujedno i pozivam da nam se obrati. Izvolite, gospođo. Poštovana deco, roditelji, uvaženi kolege, gosti. Čast mi je zadovoljstvo da vas danas pozdravim. Dobrodošli na našu manifestaciju petu po redu jezičke igrarije Kaži mi kaži. Danas smo ovde da zajedno slavimo moć reči i lepote jezika kroz igru, kreativnost i druženje. Naša manifestacija podstiče decu da koriste bogatstvo našeg jezika, da kroz pesmu, igru i priču vežbaju govor i maštovitost. Jezičke igre su važne za razvijanje izražajnosti, pažnje i razumevanja, a istovremeno osnažuju decu da slobodnije izraze svoje misli i osjećanja. Kao direktor ove ustanove osjećam izuzetnu čast što već petu godinu organizujemo ovu za sada već tradicionalnu manifestaciju po kojoj smo postali prepoznatljivi. Gledati decu kroz smeh i druženje, upoznaju se sa bogatstvom svog jezika i istražuju svoje mogućnosti, na mene je neprocenljivo iskustvo, iskustvo iz kojeg i mi odrasli možemo mnogo toga da naučimo. Zahvaljujem se lokalnoj samoupravi na saradnji, na podršci, doprinosu poboljšanju uslova rada u našoj ustanovi. Zahvaljujem se kolektivu predškolske ustanove Čikajola Zmaj na angažovanju, predanosti, vrednom radu i trudu. Hvala učesnicima, deci, roditeljima, koleginicama koje su došle iz drugih gradova da učestvuju i da nas podrže u ovom našem zajedničkom poduhvatu. Pozdravljam predstavnike iz Golubca. Molim vas jedan aplauz.
Žagebice, Kučeva, Despotovca, Žabara, Petrovca na Mlavi, Malog Crnića i naravno predstavnik iz naše ustanove Čika Joga Zmaj. Hvala vam svima što ste deo ovog važnog puta, što zajedničkom snagom možemo naše mališane da usmeravamo i da pričamo o pravim vrednostima. Teče jezičke igranije mogu da počnu. Hvala. Zahvaljujemo se direktorima na ovim rečima. A sada će nam se obratiti Đurđina Mladenović, zamenica predsednika opštine u Smederevskoj Palanci. Izvolite, Đurđina. Draga deco, poštovani roditelji, vaspitači, dobar dan. Poštovani gosti, dobrodošli u Smederevsku Palanku. Meni je pripala danas ta čast da vas pozdravim u ime opštine Smederevska Palanka i svoje lično ime. Svi mi kao zajednici imamo tu obavezu i odgovornost prema našoj deci da im obezbedimo što bolje uslove za igru, učenje i razvoj. Ulaganjem u predškolsku ustanovu, naša lokalna samouprava se trudi da ostvari svoju misiju i da svakom detetu omogući pristup što kvalitetnijem predškolskom obrazovanju. Ja vam želim da uživate u ovoj manifestaciji, a našim domaćinima čestitam na petim po redu otvorenim večernjim igranjima. Hvala. Hvala i vama, Đurđina. Današnji raspored aktivnosti u okviru dečjih jezičkih igrarija za naše učesnike, decu, roditelje i vaspitače, sastoji se iz dva dela. Prvi je dramski prikaz književnog dela ili dečjeg govornog stvaralaštva. Drugi deo, improvizacija zadate životne situacije na dva različita načina. Verujem da su naša dečica već nestrpljiva, pa da krenemo sa programom. Pozivam decu, roditelje i vaspitače predškolske ustanove Čika Jova Zmaj iz vrtića Peter Pan grada domaćina da izađu i da nam se predstave. Naziv njihove govorne igre je Maša i tri nagrada. Izvolite. Prvi tanjir je bio veliki tanjir tate medveda.
Bam. Drugi tanjir je bio malo manji tanjir mame Medvedice. Bam, bam, bam. Treći tanjir je bio najmanji tanjir malog Medvedića. Maša? Da, mama, mama. Je pomislila. Treći tanjir je za mene. Pošto je točamak bio Mašina omiljena hrana, u slast ga je pojela. Odlučila je da se odmori posle slasnog doručka. Prošetala je po kući. Izvolite. I ušla u dnevnu sobu. Videla je tri stolice. Prva je bila velika stolica tate Medveda. Druga je bila malo manja stolica mama Medvedice. Bam, bam, bam. Treća je bila najmanja stolica malog Medvedića. Bi, bi, bi. Maša. Treba mala, mala. Je pomislila. Treća stolica za mene. Sela je. Ali stolica je krcnula i polomila se. Maša. La, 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 la. Je nastavila šetnju po kući. Izvolite. Ušla je u spavaću sobu. Idemo tri kreveta. Prvi krevet je bio najveći krevet tate Medveda. Drugi krevet je bio malo manji krevet mame Medvedice. Bam, bam, bam. Treći krevet je bio najmanji krevet malog Medvedića. Maša. La, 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 la. Je pomislila. Treći krevet je za mene. Legla je i čvrsto zaspala. U međuvremenu, tri medveda su se posle prepljujuće šetnje vratili u svoju kuću. Izvolite. Kad su ušli u kuhinju, videli su nered. Mali Medvedić. Bi, bi, bi. Je povikao. Mama! Tata! Neko mi je pojela pačama! Kad su ušli u dnevnu sobu, videli su nered. Mali Medvedić. Bi, bi, bi! Povikao je. Mama! Tata! Neko mi je zlomio stolicu! Kad su ušli u spavaću sobu, takođe su videli veliku nered. Mali Medvedić. Bi, bi, bi! Je povikao. Mama! Tata! Maša je probudila neopisiva kolega. Kad je otvorila oči, ugledala je tri ljubita lica. Lice tate Medveda. Lice mame Medvedice. I lice malog Medvedića. Bim, bim, bim! Maša. Tra, la, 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 la. Je iskočila kroz prozor kuće i pogledala što dalje od tri Medveda. Tri Medveda nikad više nisu videli Mašu. Tra, la, la, la. Budite sigurni da Maša nikada više nije ulazila u nepoznate kuće i birala nešto što nije njeno. Decu, roditelje i vaspitače predškolske ustanove Rada Miljković iz Despotovca da nam se predstave. Naziv njihove govorne igre je Čuvajmo tradiciju. Ja sam Veća,
kolač mesim, pa ima li veća sreća? Porodicu kraj ognjišta, čuvar kuća štiti od zlih sila. Sa kolena na koleno, sačuvajmo mi sve vredno. Koreni su naši jaki, naučite srcem naši đaci. Pozivam decu, roditelje i vaspitače predškolske ustanove Čika Jova Zmaj iz vrtića Bubamara u Azanji da nam se predstave. Pozivam decu, roditelje i vaspitače predškolske ustanove Poletarac i Žagubice da nam se predstave. Naziv njihove govorne igre je Čarobne reči kroz čarobne naočare.
Danica. Nazad. Neću ja da sedim. Gledaj ova deca, ovi ljudi. Ne obraćaju ni na to pažnju. Majstore, gde ću da sedim? Hoćeš ja da ostanem, da ti voziš? Neću. Pa gledaj na šta ovo liči. Niko ne veruje moje stare noge i godine mnoge. Stajat ću pored tebe. Pa hoćeš da... Vozi dalje. Ajde, krenut ću. Stanica! Čekaj, bre, da te prvo ću ja. Ajde, dalje. Roditelji i vaspitače predškolske ustanove Čika Jova Zmaj iz vrtića Plavi Čuperak, grada domaćina, da nam se predstave. Naziv njihove govorne igre je Žaba i sunce. Izvolite. Danas će oblak sutra kišu i naša kuća...
lakše će da diše. Hva, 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 hva. I vaspitače predškolske ustanove 14. oktobar iz Malog Crnića da nam se predstavi. Naziv njihove govorne igre je Zaljubljeni rat. Izvolite, izvinite za još jedan. Doći će ti glave, ta lisica zavodnica, e tako mi prave. E, moj lave, govorim ti strogo, pazi kome srce daješ, pogrešio si mnogo. E baš neću raditi, među ovome potice mi džabe za zavu. Lukava je ta lisica, radila je šta je htjela, pa je lava zaludela. Poludeo lav za njom, pa po šumi pravi lom. Vuk priče jedan dan, vrlo ljuti, znervira. Okrem su vamo, dođi bliže. E, moj lave, ta je ljubav slepa, sa lisicom nema sreće, e tako mi repa. Ne smeš govoriti strogo. Šuma sva, da će lav da posluša, nadao se šumski svet, al ne pada mu na pamet. Iznervira miša to, pa do lava krenuo, stade lavu baš na put i reče mu strogo, ljut! E, moj lave, baš mi ne daš mira, ta lisica izaće te, e tako mi sira. E, moj lave, govori ti strogo, pazi kome se pozivam decu, roditelji, vaspitače, predškolske ustanove Čika Jova Zmaj iz Ratara da nam se predstave. Naziv njihove govorne igre je Ispod pečurke. Malu pečurke. Do trče do nje i sako se pod nje žižić. Stoji pod pečurkom, čeka da stane kiša. A kiša pada, jače i jače. Ka pečurke guzi, mokar lez. Mrave, mrave, pusti me pod pečurku. Prosam potisao, ne mogu da letam. Nema mesta, nemam gdje da letam. Ne, Marija, ako deca nisu besna, ni kuće nije tesna. Dođi. Pusti mrav, letira pod pečurku, a kiša još jače stane padu. Trči mimo njih mišić. Pustite me pod pečurku, teče s mene voda kao potok. Nema mesta. Stisnite se malo. Dođi. Stisnuše se, pustiše kuća pod pečurku, a kiša sve lije i ne prestaje. Mimo pečurke skakuće vrabac i plače. Naklasila su se krilca, umorila su se berca. Pustite me pod pečurku da se osušim, odmorim i sačekam da stane kiša. Tu nema mesta. Pomaknite se malo, molim vas. Dobro, dođi. Pomakoše se, našlo se mesto i za vrabca. Pa deca ti zeca, iskuči na mali prozorak i ugleda pečurku. Zabrite me, spasite me, juri me. Samo što su sakrili zeca, dotrčali i ja. Nismo! Priđe Lija bliže i onoši. Nije se obsadila.
mah smije rekom i ode. U to kiše stade, granu su našli i zađuši svi ispod pečurke, raduju se. Kako je ovo moguće? Nije bilo mesta ni za mene. A onda sam stalo nas. Tre. Nasmija se neko. Svi pogledaše. Pored pečurke stoji žaba i kikoće se. Tre. O, vi! Pa pečurka je tiše. Ne doreče i odskakuta. Pogledaše se u pečurku i tada se dosežeše. Zašto je u početku ispod pečurke bilo testo jednome, a posle se za njih petoricu našlo mesta? A da li ste se i vi dosetili?